Ovo selo broji negde oko 400 mešta, ali mogu da kažem da je izuzetno živo selo. Veći broj čine mladi ljudi i mlade porodice, ima ljudi koji su se vratili iz Pirota. Isto tako natalitet je udvostručen, pa možda i utrostručen u selu zadnjih nekoliko godina. Imamo više porodica, 5-6 porodica, ako nisu i više, sa 3 deteta. Ima dosta i onako mladih u selu, postoji nam i fudbalski klub, znači lično naše dece, ima tu nekoliko drugara njihovih sestrana, ali to je poenta fudbala, šta da vam kažem. Selo ko selo, karakteristično za pirotski kraj. Ovo selo ima, da kažem, i istorijskih znamenitosti koje se ne primenjuju u najbolje svrhe. Imamo crkvu iz 13. veka, imamo Begov most, imamo tamo pećinu. Kod nas je čuvena mlekara koja je propala još iz vreme Tita, da kažem, za kačkavalj. Imamo čuvenu ladnu česmu, voda je standardno tu nekde oko 2 stepena. Selo oko selo uslove za život ima. Međutim, nedostaju sportski objekti za omladinu, nedostaju igralište za malu decu. Imamo dve ljuljaške, to smo dobili za 10 godina, koliko sam ja predsednik mesne zajednice, a imamo puno dece. Znači, da vam iskreno kažem, imamo novu školu, to sam zaboravio, rađena po evropskim standardima. Imamo 28 učenika, 27 učenika koliko su od prvog do osmog razreda. E sad je malo nastalo prelazni period što se tiče vrtića ili predškolskog, tako se kaže. Trenutno ima 4 deteta iz sela, ali tu s obzirom da iz Crvenčeva dolaze deca, bit će 5 ili 6. Sad je pitanje da li će biti put vrtića ovde u Crvenčevu.